Kreni malo na ovamo. Okreći, okreći. Još jednu boli. Nema. Izgorela. Pregorela. Ine glavne nemo svoj. Kume, duri i zamisli želju. Legendo. To kume. Znači, opet ću tecu vašu. E, da! Mislim da je... Koju matu? Je Valentina Svidu. Ne, ne, nijednu. Oj, Valentina, trvako moje. Sad ću ti čutati da ti rođi dan. Ja mislim da je... Sad se matu. Srećno što si došli, hvala.